Alki pozdrav, dragi prijatelji iz centra grada, kao što vidite. Neko veliko kuće tamo je čuva Rubin hotel. Ne znam, izgleda da je baš, ali baš onako veliko i opasno, ne znam ko je. Pitbull. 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 Izgleda da je baš opasno, ne znam. Evo vidite, ja šetam centrum grada, bolje ovako da okrenem kameru da se jasnije vidi, eto. Šetam centrum grada i odjednom čujem kučito, čuo sam ga, ja mislio neki vuček, ono se dere pitbull. Sada moram ovako da okrenem kameru, dole, novo cementirano. I ja kažem pitbull. Ponovo moram kameru, znači... Pitbull, opasan ono, pitbull. Ovdje su obesili. Tu su obesili Veselina Nikoliće sa 19 godina. Pročitam šta piše. O. 1904. Streljan pod Bagdalom. Obešen na ovom mestu omladinac Skojevac Veselin Nikolić. Evo, to sam vam pročitao. 1941. Streljan pod Bagdalom, pa obešen na ovom mestu omladinac Skojevac Veselin Nikolić. Evo, pročitao sam, dakle, tu to stavljeno na klupe. Eto, da vratim kameru. I put jednom pitbulla ne kotka iza mene. Vidite? Pitbull odjednom iskoči. Uplaši me bre, šta ti je bre? Sada u sebi pomislim. Pička ti materina, izvinite što tako kažem, ali stvarno ružna reč. Naravno, neki znaju, neki ne znaju da je pre nedelju dana umro princ Filip, ili pre dve nedelje, kad sahranjen je pre tri dana. Znači, loše vesti na blagovesti, umro je Filip. A ovdje sam vam danas snimao bagere, kao što vidite. Eto, to su one izbarirane kocke. Izbarirane. Znam kako da ih zovem. U nedelju idem u manastir Svete Bogorodice u Đunis. Sutra idem do manastira Mrzenice. U stvari, u nedelju idem i u manastir Sveti Roman Đunis i u manastir Bogorodice u Đunis. Pa, ako hoćete, znači zaista da vam snimim manastir, ovaj video mora da sakupi do Bogorodice 10 lajkova, do nedelje. Do nedelje 10 lajkova, molim vas obavezno. 10 ili 12, u stvari 13 lajkova do nedelje da sakupi, ako hoćete da uđem u manastir Svete Bogorodice u Đunis. 13 lajkova mi treba. 13 lajkova znači i do možda 40 pratilaca da stignemo, ko može do nedelje, da bi vam snimao Svete Bogorodice u Đunisu. 13 lajkova. Odmah 13 lajkova. Da zakupi video, inače neću da vam snimam Bogorodicu.
Mislim, 14. oktobra, kada je praznik Bogorodice, tada ću da vam snimam. Naravno, lajk vama ništa ne znači, ali mene znači. A do 14. oktobra ovaj video mora da sakupi 1000 lajkova do 14. oktobra ove godine. Danas je 21. april, a do 14. oktobra mora da sakupi 1000 lajkova, da. 1000 lajkova do 14. oktobra i do 100 pratioca. Možda i više. Pozdrav, znači to što sam imao da vam kažem, da sakupi do 14. oktobra. A do nedelje da sakupi 13 lajkova, zato što naravno snimat ću vam Bogorodicu, ali do nedelje da sakupi 13 lajkova. 13 lajkova znači do nedelje. To nije mnogo teško, 13 ljudi da mi lajkuje video. Onako koliko ima prikaza. Znači 13 lajkova do nedelje. E, ovdje vidimo ogradu. Evo, ne smijem da pipam rukama, ko znam, prljam od bagera. Eto, to će sve da se poređa tu lepo oko, ne znam, stvarno. E, 13 lajkova, znači, do nedelje mora da sakupi ovaj video, da bi snimao Bogorodicu. A 1000 lajkova, onaj video što će vam snimati u Bogorodici i u Mrzenici, ovo da sakupi 1000 lajkova od 14. oktobra ove godine, da bi mi snima praznik. Mislim, sigurno će to. A, znam da. Sloba je stavio, nije ono što. Sloba je, kako da, Sloba je ovo. Šta bre, hoću da vam kažem, Sloba je snimao Svetu Bogorodicu Đunista i rekao je u 13 lajkova mora da se kupi da bi ušao unutra. Daj vidim. Dakle, ovaj video mora da se kupi 13 lajkova do nedelje. Lajkujte mi video obavezno i zapratite me. Nedelje hoću 13 lajkova. 13 lajkova. 13 lajkova. 13 znači lajkova. Peva malo. Dakle, odavno nisam pevao za vas, ali uskoro ću. 13 lajkova znači. Obavezno mora da sakupi ovaj video. Do, naravno, nedelje. Tada snimam Bogorodicu Đunis. Veliki pozdrav!